Cilj bubnjarskog performansa je da se u gradovima koji nisu pogođeni poplavama animiraju građani u prikupljanju humanitarne pomoći, ali i da se skrene pažnja medija na potopljena područja. U prvom planu je bilo nas osmorica bubnjara, međutim, kasnije su se neki priključili. Ja mislim da nas ukupno na Bini sada trenutno ima oko desetak, možda 12 ljudi. Stvarno super utisak, dosta bubnjara se ovde skupilo kao i dosta publike, međutim, možda je ovo vreme malo pogoršalo ceo taj utisak, međutim, opet sam, ja sam lično zadovoljan. Pa jedino što je bilo određeno u planu da se snima, bio je taj SOS ritam, Morzove azbuke, koji se koristi u slučaju opasnosti kada nekome treba pomoć. Jedino je to bilo u planu, sve ovo ostalo što možete da čujete pozadi jeste improvizacija. U Paraćinu je skoro 5000 domaćinstava oštećeno, a suština je i da Paraćinci budu viđeni, da ih čuju i vide i da o njima govore veliki mediji, jer u prvih nekoliko dana nakon poplave izveštaje o katastrofi u našem gradu gotovo da nije ni bilo. Ja koliko sam čuo na televiziji, našto pominjalo se da će neke veće televizije da dolaze, sad ne znam da li je bilo, ali možda mogu i više naroda da dođe, mislim. Pa ja ne znam sad, mislim, nikoga ne bih da krivim što se toga tiče. Ne znam šta je zapravo tu zatajilo, ali ono što smo imali prilike koji živimo van Paraćina, pošto ja živim van Paraćina, da vidimo, nije baš bilo isto kao ono što se dešava na terenu. Nikom nije jasno zbog čega uopšte mediji ne prenose nešto o Paraćinu, kada je ovde dosta loša situacija bila i toliko ljudi je stradalo svojim životima, već stradalo jednostavno svoju imovinu. Neki ljudi su izgubili sve, ostali bez domova i jednostavno nemaju ništa više. Paraćinu će biti potrebna ozbiljna pomoć države da sanira štetu. Prema najavi učesnika bubnjarskog performansa pod nazivom Buka za Paraćin, ovo je samo početak jer uskoro će biti organizovani koncerti u našem gradu kao vid pomoći domaćinstvima koja su pretrpela najveću štetu. Ja mislim da je buka za Paraćin uspjela, jer bubnjarevo srce kuca najjače. Buka se čula, buka za Paraćin se čula.